Molim vas da napustite sabornicu, kolega Bulj. Zato što ste dobili četvrtu opomenu. Izvolite, napustite sabornicu. Da, četvrtu opomenu. Izvolite, napustite sabornicu. Kolega Grmoja, izvolite. Izvolite, kolega Grmoja. Kako bismo zaključili ovu raspravu... Samo malo, oprostite. Kolega Beljak, dobivate i vi opomenu. Kolega Bulj, molim vas da napustite sabornicu. Miro, Miro... Sad ćemo napraviti stanku. Dobivate drugu opomenu, kolega Beljak. Dobacujete iz klupe, da. Dobit ćete i treću. Sve si napravio. Dobivate sada i treću opomenu. Tako da ne možete sudjelovati u raspravi. Radimo stanku sada. Taj nastavak u 10 sati.